Dobro veče, ja sam ovde i ulozi domaćina i ulozi gosta u Zrenjaninu. Pre nekih 9 ili 10 meseci sam dobio mail od vaše sugrađanke Marijane sa idejom da ovaj festival večeras bude ovde. Nismo znali ni kad, ni kako. Marijana je predložila sam za taj istorijski podatak da je Franz Liszt kao dečak svirao na otvaranju kaštela, čuo, ali nisam o tome razmišljao dublje. Krenuli smo u realizaciju postepeno, pronašli smo podršku pokrajine Vojvodine, pronašli smo podršku grada Zrenjanina, ja se zahvaljujem i pokrajini gradu. Koleginica Jelena je pronašla podršku Generali osiguranja. Pored svih ljudi kojima moram da se zahvalim, zaista tu je Marijana koju sam pomenuo, Jelena iz naše kompanije koja je stvarno herojski odradila, tu je pre svega Jovanka koja je naša prijateljica i koja je selektorka festivala. Evo, došao sam malo kasnije, pošto smo u Novom Sadu imali neki drugi događaj i bukvalno nisam mogao da ustanem od stolice kako sam ušao ovde. Ono na što sam najponosniji, to je činjenica da je ovde, koliko vidim ili koliko sam čuo, većina vas Zrenjaninaca, i to je dokaz da u ovoj zemlji nije život samo u Beogradu i Novom Sadu, da u ovoj zemlji postoji potreba za kulturom i za događajima i u Zrenjaninu i u drugim mestima, da vi imate čime da se ponosite od te istorije, tog kaštela. Nisam dugo bio u Zrenjaninu, sad kad smo se dogovarali, vaša glavna ulica je impozantnija i od Zmajovine i od Knez Mihajlove, i mislim da ste večeras i danas sa ovim prisustvom ovde dokazali da ste zaslužili ovakav festival. Mi ćemo se truditi da budemo dostojni vašeg poverenja, da sledeće godine festival bude još bolji. Imat ćemo večeras i internacionalnu gošću, jednu kao što znate. Mislim da sam dovoljno rekao samim tim da ovoliko ljudi ceo dan sedi i prati klasičnu muziku u današnjim vremenima u kojima znate da kažu da ljudska pažnja traje 5 sekundi, da su ljudi rastrzani između obaveza, između onoga što im se nudi u televizijskim programima. Ovo je zaista optimistično i evo, još jednom vam hvala što ste tu svi. Prijatno.